Vilinski štapić, ali kako si mogla da padneš? Tako si jaka i hrabra. To uopšte nije bitno kad si vila. To nije Vilinski. Odrastanje sa vilama. Kažu da letiš ceo dan vesela, a jače igre sam ja htela igrati. Al to nije Vilinski, to nije način Vilinski. Taj život sa vilama, htela sam da idem na izlet na oblacima, a kad sam upala poček sve rušiti. To nije Vilinski, da Krista, to nije Vilinski. Na prvom ispitu sa svima tu da se uklopim sam htela tad, a sam tad zabrljala, pala sam i štapić izgubila. Pa, možda si samo jednom pala na ispitu, ali ovaj put nećeš. Zato što ćeš dobiti vilinskog trenera. Mene! Šta ti znaš o vilama? Kažeš da su sve ljupke i pristojne? Ja idem u školu za princeze. Imam predavanja igranja i lepog ponašanja. Dobro, primljena si. Dogovoreno. Prva lekcija, ne šibaj čarobnom narukvicom kad si srećna. Dobro, odlična pouka. Nije teško uz osmeh leteti, sad imaš druga što će tebi sve pomoći. I zato prati me ko da igraš balet. Krista, to je Vilinski, i Sofija, pokazala si mi. Od danas si ti, o Krista, našla način Vilinski. Hej, oni reći će mi, ti našla način Vilinski. Mislim da si spremna. Idemo da zaustavimo